Jutarnji sat, dragi moj lijep, pozdrav. Šta je dame, šta bježite? Jao, dobro večer, dobro jutro, sabahajrula. Dobro jutro, sam se naspala. Ja nisam. Nisam ni kunjala. Evo sad. A gdje mi putujemo? Ja ne znam ni gdje smo sad, ja ne znam ni gdje smo sad. Ja kako? Pa nešto, to je brzinski se obavlja. Pa zna, pa, sipne, pa znaš kad sam ja potičala, ja sam prva tamo bila. Jes. Se nade, znaš li ti ovu gospodinu? Jel neko nekom dužan kafu? Jesam. Ja sam i u Turskoj sve, ali nije stjela. Pa eto, danas će možda biti prilike da se revanšir. Ja, pa još jedan nam treba da napravimo halu. Jest, hvala, ali bi sad moglo... Pa ja baš ne bi mogla ono ulje kad se uprži. Ne bi nešto bi mi bilo muka. Hej, ima u nas pekmezom nešto. Ja, ja. Šećer i ono, pa pekmezom. Ovo je pauza, dragi moji. Jesmo mi prošli Tuzlu, jesmo. Za Beograd na sajem knjige, jel tako? Tako je. Fali nam dosta tih naših nekakvih keranica. Al bit će ako Bog, da. Al bit će bar za Novi Pazar. Ako Bog. I Bihać da organizujete. Vidjet ćemo. Novi Pazar. Ja mu odmah vratila, ne mogu da slušam taj miris, nisam mu ni uzela tu. Gledaj Drine, Gojka u Beogradu. Drina u Beogradu, ja. Da, proširila se. Crna, crna. Crna. Joj, bolje da taj miris nisi onaj. Nisam. Evo, dragi moji, došli smo danas u Beograd na sajem knjige. Nakupilo nas je negdje oko 80 sa Bugojno Tursom. Ne, mislio sam da neko koji da stane pozadi da ne uđe, da ne uđe neko ko ne treba. Ja ću, ja. Evo, ostaćemo. Hajde da se slikamo, da žene. Hajde, hajde, hajde da se slikamo. Kako ćemo to? Ja, da.
Osmije. Iz mosta očirila sam. A šta ću? A neka, hajde. Dragi moji, ovdje vri, puno je i djeci, puno je i odraslih osoba. Sajam je knjige, tako da malo ćemo zabilježiti otprilike šta se dešava. Ja želim da vas pozdravim i poselam kako god, pa se vidimo. Misliš? A na školstvu ne treba što vam da vidim djeti, a ono odeš. Ena, ale najšu se molim te lijepo, Dina i Nađa, šta imaju da izjave za današnje druženje? Danas imamo da izjavimo da smo stvarno raje za 10. Baš tako. Ovo se nikad ne propušta. Bitno se družiti. Da, da. Ima i moja imenjakinja Fata. Yes. Još da ima jedna, brzo bismo halvu napravile. Yes. I lopti, nema šta nema, puzle, igračke. Da. Biologija. Svega. Imija. Baš tako. Gledaj kako se. Znači, gledaj. A bije se na tako ja i moja Salema šetamo, tražimo knjiga da vidimo, knjiga, da nešto Izabela, nađemo. Izabela, ajno Violeta, Pablo, sve opšti, sve. Beogradu divan dan, nedjelja, Raja izašla, šeta, sjedi.
Naš vodič je ko brzi Gonzales, a mi jedva dišemo. Aj stićemo je, zvaćemo je ako vidim. Ja, das ist schon so. Das ist schon so. Das ist schon so.